Nastavljamo sa komentarima Biblije i analizirat ćemo događaj koji se desio kada je Isus u jednom trenutku svoje službe odlučio da se odmori, jer je preko celog dana bio zauzet pomaganjem ljudima. Isus je radio na tome da ljude pouči onim stvarima koje su učeni još pre 3.500 godina u vreme Mojsija i pre toga. On je zadovoljavao i njihove fizičke potrebe, lečio ih je. Znači, radio je na iscelenju i tela i duha. I onda je u jednoj situaciji hteo da se odmori sa svojim učenicima, međutim, to je bilo vreme kada su ljudi masovno dolazili kod Isusa, a bilo je vreme kada je dolazila Pasha. I evo da pročitamo taj tekst u Evanđelju po Marku u 6. poglavlju, 31. stih kaže: tada im je Isus rekao svojim učenicima: pođite sa mnom na jedno mesto i malo se odmorite. Jer su mnogi dolazili i odlazili, pa nisu imali vremena ni da jedu. Znači, bilo je toliko posla, nisu imali ni da jedu. Tako su sami otišli čamcem na jedno pusto mesto. Ali ljudi su ih videli kako odlaze, pa su mnogi saznali za to i svih gradova pohrlili su pešice i prestigli ih. A kad je izašao, iz čamca Isus, video je silan narod, pa se sažalio na njih, jer su bili kao ovce bez pastira i počeo i da ih poučava mnogo čemu. Narod je bio nesrećan kao i kroz sva vremena. I kad se pojavila svetlost, mnogi su trčali ka toj svetlosti. Evo, kao što ćemo da vidimo, isti ovaj događaj je opisan u Evanđelju po Jovanu, pa ćemo malo čitati tekstove iz jednog i iz drugog izveštaja da bismo imali širu sliku, pošto neki izveštaji ne iznose sve detalje. U Evanđelju po Jovanu u 6. poglavlju u 4. stihu kaže: približavala se Pasha, judejski praznik. Znači, Bog je dao praznike, ukupno 7 godišnjih praznika, jedan sedmični, šabat i 7 godišnjih. Od tih 7 godišnjih praznika, tih 7 godišnjih praznika mogu da se svrstaju u 3 praznika: Pasha, sedmice i senice ili kolibe. Pesah na hebrejskom, što znači prolazak, to je uspomena na događaj iz Egipta kada je anđeo gospodnji prošao i izbavio Izraelce iz ropstva. Šavuot ili sedmice, koji nastupa 7 sedmica nakon Pashe, otprilike, jer u okviru praznika Pashe postoji praznik prvine, o tome smo pričali, i postoji praznik koliba ili praznik senica, Sukot, na jesen. Na ova 3 praznika, takozvana hodočasna praznika, šalosh regalim na hebrejskom, šalosh je 3, regalim od regel, regel je noga, regalim množina, išli su nogama, išli su peške u Jerusalim, svi Izraelci su trebali da dođu u Jerusalim na praznik. I pošto je bila Pasha, veliko mnoštvo ljudi je išlo u Jerusalim, tako da je broj ljudi se veoma umnožio da susretne Isusa. I evo tekst kaže
u Evanđelju po Jovanu u 6. poglavlju 10. stihu kaže da je među njima bilo oko 5000 muškaraca plus žena i deca. 5000. Dakle, Isus je odložio svoj odmor, nastavio da leči ove ljude i da im upućuje duhovnu poruku, jer uzrok svih problema je duhovne prirode. Tako da, kada dođe do izlečenja duha, kada se čovjek duhovno oporavi, onda čovjek može i fizički da se oporavi. Iako je teško razdvajati fizičko od duhovnog zdravlja, mnogi ljudi kada imaju duhovnih problema krenu da budu fizički aktivni i to odmah deluje pozitivno na duh. Tako da je teško razdvajati telo i duh. Činjenica je bila da narod u to vreme nije primao od tadašnjih sveštenika nikakvu pomoć, ni duhovnu, ni bilo kakvu drugu. To su bili klasični rituali, bez nekog značenja. I kad pogledamo kroz istoriju, takva sterilna i autistična religija je bila dominantna kroz celu istoriju. I sad se pojavlja Isus kao neko ko nudi ljudima religiju od koje mogu da imaju korist, od koje mogu da imaju duhovno okrepljenje i ohrabrenje, religiju od koje mogu da dobiju bolje zdravlje. I ljudi su bili oduševljeni i išli su za Isusom. Približavao se kraj dana, kao što ćemo da vidimo, i učenici su, kao što kaže tekst, nagovarali Isusa da prekine sa radom i da se odmori, jer su videli da je iscrpljen. Čitamo u Evanđelju po Marku, 6. poglavlje, 35. i 36. stih. Kad je već bilo kasno, kaže tekst, prišli su mu učenici i rekli, ovo je pusto mesto, a već je kasno. Otpusti ih, neka idu u okolne zaseoke i na imanja da kupe sebi nešto da, za jelo. Narod je bio ceo dan tu, ništa nisu jeli. Pošalji ih da odu, evo, kraje dana, neki idu nešto da pojedu, neka kupe. Vraćamo se ponovo u Evanđelje po Jovanu zato što imamo više detalja u jednom aspektu koji je za nas zanimljiv. U Evanđelju po Jovanu, kad su oni rekli Isusu da ide da malo odmori i da pošalje narod da kupi hranu, slušajte šta kaže Isus. Evanđelje po Jovanu, 6. poglavlje, 5. stiha. Podigavši oči, Isus je video kako silan narod dolazi k njemu, pa je upitao Filipa. Pazite, sad Isus pita Filipa. Testira ga, iskušava ga. Gde da kupimo hleb da ovi jedu? Pita Isus Filipa. To je rekao da bi ga iskušao, jer je znao šta će učiniti. Filip mu je odgovorio, kad bismo kupili hleba za 200 denara, ne bi bilo dovoljno da svako dobije pomalo. A jedan od njegovih učenika, Andrija, brat Simona Petra, rekao mu je, ovde je dečak koji ima 5 ječmenih hlebova i 2 male ribe, ali šta je to za toliki narod? Ječmeni hlebovi, ječem je jedna od glavnih namirnica i biljaka u Izraelu. I ječmeni hlebovi od ječma i ribe, to je bio klasičan obrok galilejskih ribara. Hleb i riba, dovoljno. Kaže, ovde jedan dečak ima 2 male ribe i 5 ječmenih hlebova. To su oni mali hlebovi, peku se u Izraelu kao tortilje. Kao one male lepinjice, ali peku se uglavnom bez kvasca.
Kaže, ali šta je to za ceo narod? I vraćamo se ponovo u Evanđelje po Marku, pošto tu imamo više detalja. 39. stih 6. poglavlja. Isus je rekao svima da posedaju u grupama po zelenoj travi. Posedali su grupama po 100 i po 50. On je uzeo, Isus je uzeo, 5 hlebova i 2 ribe, pogledao u nebo i izrekao blagoslov, pa izlomio hlebove. Postoji praksa i dan danas kod religioznih Jevreja da kad god nešto rade, oni kažu blagoslov. Da si blagosloven ti, Gospode Bože, naš kralju sveta, tako započinje svaki blagoslov. Baruha tadonai Eloenu melech haolam. Da si blagosloven ti, Gospode Bože, naš kralju sveta. I onda ima nastavak za različite stvari. Kad se pije voda ili sok, kaže se dodatak šeakolni abidvaro, koji daje, po čijoj reči je sve postalo. Pa ako se jede, ako se jedu plodovi zemlje, onda je nastavak bore peri adama, koji daješ plodove zemlje. Ako se jedu plodovi sa drveta, onda se kaže bore peri ec, koji daješ plodove drveta. Ako se jede sa zemlje, bore peri adama. I tako dalje. Za sve postoji blagoslov. I tu ima jako puno blagoslova. Ima blagoslov kad čuju grmljavinu, religiozan jevrin kaže blagoslov. Ne znam tačno sad koji je blagoslov. Za sve ima. Ovi ultraortodoksni, ovi fanatični, oni imaju, to je paleta blagoslova. Naprimjer, kad prolazi pored nekog paganskog hrama. Blagoslov je, ne znam na pamet, ali nešto u stilu kad se vidi paganski hram, onda se kaže da si blagosloven ti, Gospode Bože, naš kralju sveta, što si milostiv i žalostiv prema nezdobošcima, nešto tako, ono, kao što ih još nisi ispalio. ovi ultraortodoksi, oni imaju te blagoslove, ima jako puno blagoslova, za sve. Ovi koji su malo fanatični. Kad idu u WC, on kaže blagoslov. Mala nužda ima blagoslov, velika nužda ima blagoslov. Blagosilja Boga. Sad će neko da se smeje. Ali pitajte one koji imaju zatvor, koji imaju rak debelog creva, koji ne znaju šta znači bezbolna velika nužda. Oni blagosiljaju Boga kad im ozdravi debelo crevo. Tako da, ima tu preterivanja, ima fanatizma, da se razumemo. Ali ovo vam pričam da razumete kako je funkcionisao sistem religiozni u prvom veku, danas slično funkcioniše u jevrijskom miljeu. I to je lepo kad vi zahvaljujete Bogu na svemu, blagosiljate Boga. Baruha ta donai Eloenu melech haolam. Da si blagosloven ti, Gospode Bože, naš kralju sveta. To je jako lepo. I sada, kaže tekst. Isus je uzeo 5 hlebova i 2 ribe, pogledao u nebo, izrekao blagoslov, pa izlomio hlebove i dao ih učenicima da ih podele ljudima. I 2 ribe je razdelio svima. Svi su jeli i nasitili se. Kako su jeli i nasitili se? 5000 ljudi, 5000 bilo mu samo muškaraca. Ako se sjećate onih tekstova, onih događaja iz istorije koje smo čitali u Bibliji, kada je Ilija bio kod one siromašne žene koja je imala malo brašna i ulja i on je rekao, idi napravi mi hleb jedan da pojedem. Pa kaže, imam samo ovde za moje dete, samo ti napravi, ne brini. I ona je napravila i taj ćup sa uljem i drugi ćup sa brašnom se nikad nisu ispraznili. Bog je se pobrinuo za ovu ženu i pobrinuo se za svog sluga Iliju. I tako su se oni najeli. Isus je umnožio to malo što su imali, 5 hlebova, tih 5 tortilja i 2 ribe, Isus je to umnožio. Tako da su imali. Dakle, Isus je sa njima provodio vreme, zadovoljavao njihove
duhovne potrebe, ali je zadovoljavao i njihove fizičke potrebe. Lečio ih je i nahranio ih je. Ono što možemo da vidimo čitajući sva četiri evanđelja, to je da je Isus činio čuda vrlo retko. Kroz celu istoriju, kad pogledamo od Mojsija, ili da se vratimo još nazad do Avrama, retki su bili, to je ogroman vremenski period, znači od Avrama do Isusa 2000 godina. Kad čitamo te izveštaje u Bibliji, retke su situacije da Bog čini ovakve vrste čuda. Znači, Bog nadprirodno deluje samo u vrlo retkim situacijama kad nema drugog načina da se ljudima obrati. Bog koristi mehanizme koji postoje u prirodi koje on uspostavio da se ljudima obrati i da im prenese poruku. Znači, samo kada je neophodno Bog čini čuda. Takve vrste. I ono što je ovde zanimljivo, okupilo se veliko mnoštvo. Isus je mogao ovde da im pripremi gozbu. Napri gozbu. Ne, on je umnožio 5 hlebova i 2 ribe. I to je vrlo važno da razumemo da su ovi ljudi tu došli na duhovnu gozbu. Duhovna gozba je nešto najvažnije. Mi imamo danas da se ljudi ne bave duhovnim gozbama. Ljudi se ne bave otkrivanjem duhovnog blaga. Ljudi ne dolaze na duhovni jelovnik koji Bog nudi. Ljudi vole telesni jelovnik, vole telesnu gozbu. I zato imamo danas da s jedne strane imamo ljude koji insistiraju na gozbi, na raskošnim jelima, a sa druge strane imamo siromašne koji nemaju da jedu, koji umiru. Ovom pričom i svojim ponašanjem Isus nije hteo ljude da pridobije raskošću, da je napravio tu gozbu, da je on napravio gozbu, svi bi došli zbog jela i pića. Ne. Isus je ljude hteo da pridobije za duhovne stvari. I zato Isus ne pravi ovde gozbu. On pravi duhovnu gozbu. A fizička gozba, onoliko koliko je potrebno, jer čoveku, kad čitamo i Isovu molitvu Oče naš, on kaže, imate 7 zahteva koje on iznosi Bogu, samo je jedan telesni. Hleb naš potrebni daj nam danas. Ostalo su sve duhovni zahtevi, duhovne molbe. Tako da, ljudi treba da se vežbaju i da se uče, da uživaju u duhovnim stvarima, da uživaju u duhovnoj gozbi. Ono što je čoveku potrebno, to su duhovne stvari. Potrebne su i materijalne. Ali čoveku ne treba puno da se fizički prehrani. Jako malo. Ja ću vas podsjetiti da su rimski vojnici koji su išli na duga putovanja nosili u torbi pšenicu. I dnevno sledovanje je bilo jedna šaka pšenice. Jedna šaka. I oni su prelazili ogromna putovanja i učestvovali u bitkama sa sledovanjem od jedne šake pšenice dnevno. Čoveku ne trebaju velike količine hrane da bi se prehranio. Moj čukunđa Đurać Kastriot Skenderbeg je govorio, dajte mi 2 stvari, pobedit ću svakog neprijatelja. Žito i oružje. To isto imamo ovde. Žito, hleb. Oni su jeli integralni hleb. Nisu ga prosejavali i bacali ono što je najzdravije. A jeli belo brašno. Tako da, Isus nije hteo ljude da pridobije sa raskošću. On je držao propovedi u prirodi, ne u velelepnim hramovima, u skupocenim hramovima. Tako da je Isus ljude učio skromnošću, kada su u pitanju materijalne stvari, a učio ih je kako da se obogate duhovno. I kada čovek teži ka duhovnim stvarima, on neće biti u situaciji da žrtvuje duhovne stvari zbog materijalnih. Ljudi koji su duhovno siromašni, oni trče za novcem i đavo je napravio takav sistem da tamo gde ima najviše novca, na zapadu, tamo je duhovnost i moral na najnižem nivou.
I onda ljudi se upecaju, idu tamo gde su pare, misle kada dođu do para da će da se usreće. Evo, kaže, idem Miroljube samo da zaradim neke pare na zapad, da mogu da pokrenem privatan biznis. Za privatan biznis ti ne treba novac, treba ti znanje. Ti kad imaš znanje, ne treba ti novac da pokreneš biznis. Tako da, Isus ljudima nudi duhovne stvari, a ne raskoš materijalno, ne materijalno raskoš, da ih pridobije za sebe. Sa druge strane, đavo nudi materijalnu raskoš, da ih pridobije za sebe. Duhovnost nula, ali velika materijalna raskoš. A Isus nudi veliku duhovnu raskoš, a materijalno ono što je osnovno, jer, kako kaže, ne živi čovjek od samo hleba, ne od svake reči koja izlazi iz usta Božih. I s ovim čudom koji Isus uradio kada je umnožio ovih pet hlebova i dve ribe, Isus je hteo da pokaže ljudima da oni zavise od Boga. Ne samo što ih je on tu nahranio. Time ih je podsjetio na događaje kada je u pustinji Bog hranio Izraelce manom sa neba, nebeskim hlebom. Takođe, on ih podsjeća na to da sve što proizvedu na njivi, u polju, stoka, ribu koju pecaju, to sve zavisi od Boga. Sve to od Boga dato. Treba da cene i da poštuju to što su dobili od Boga. Sarajevni čovjek veliča ljude, pravi spomenike ljudima, da su oni zaslužni za ovo i za ovo i za ovo. Sarajevni čovjek ne veliča Boga, da je Bog za to zaslužan. Sve dobro što je neki čovjek uradio, uradio je zato što ga je Bog nadahnuo da uradi dobro. Ali time se niko ne bavi. Ljudi daju slavu ljudima, a ne daju slavu Bogu. A Isus hoće ljudima pažnju da skrene sa ljudi na Boga. Mnogi ljudi i u ona vremena i danas su sva svoja nadanja usmeravali na ljude. Kada je u pitanju religija, ljudi se uzdaju u religiozne autoritete. Kada je u pitanju zdravlje, ljudi se uzdaju u medicinske autoritete. Za sve aspekte ljudskog života, ljudi se uzdaju u ljude, a ne uzdaju se u Boga. Kada bi se ljudi više uzdali u Boga, i kada bi živjeli onako kako Isus živo, u prirodi, jednostavno, ulagali u duhovne stvari, ne bi doživljavali takva razočarenja koja ljudi doživljavaju kroz celu istoriju zato što se uzdaju u ljude. I zato u Bibliji kaže proklet bio ko se uzda u čoveka. I kada je nahranio ove ljude, pazite šta je Isus rekao. Čitamo Evanđelje po Jovanu. 6. poglavlje, 12. i 13. stih, tekst kaže, kad su se nasitili, rekao je svojim učenicima, Isus je rekao svojim učenicima, sakupite ostatke da ništa ne propadne. Tu je bilo hrane da nisu mogli sada da pojedu. Ostalo je hrane. Sakupili su ih i napunili su 12 korpi ostataka od 5 ječmenih hlebova što je preteklo onima koji su jeli. Isus sa ovom porukom, s ovim rečima, želi da uputi nekoliko poruka. Treba da iskoristimo sve što nam je Bog dao. Sve potencijale i sve mogućnosti koje nam je Bog dao treba da koristimo. To je jako bitno. Ljudi koji su sakupljali tu hranu koja je ostala, oni su razmišljali o svojim rođacima, svojim prijateljima kojima će tu hranu da odnesu. Možda vam se desilo nekad kad ste bili u nekom restoranu, pa ste naručili jelo i ostalo vam je dosta hrane. I pita vas konobar, hoćete da vam zapakujemo ovo što je ostalo? I vi kažete, zapakujte. Tu ćete hranu da ponesete kući, nekome da jede, neko će da se obraduje toj hrani. Tako da, Isus šalje višestruku poruku sa rečima koje je izgovorio. Dakle, sve što Bog kaže, svaka reč koju je Bog izgovorio, treba da se iskoristi.
Kao što ne treba hrana da propada, tako ni jedna Božja reč ne treba da propadne. Sve što je Bog rekao, treba da se ispuštuje za naše dobro. Da bismo se duhovno nahranili i duhovno i fizički. Ukoliko čovek ne koristi potencijale koje mu je Bog dao, i ako se ne uzda u Boga da iskoristi te potencijale koje mu je Bog dao, doći u problem. I taj problem je mehanizam kojim Bog želi da podsjeti ljude na to kojim je dao sve te blagoslove, kojim je dao sve te potencijale, te mogućnosti, te resurse, ta sredstva, zdravlje i tako dalje i tako dalje. I kako to treba da koriste. Znači, problemi u koje ljudi dolaze jesu Boži posticaj ljudima da razmišljaju na ispravan način. Da shvate da su oni stvorenja na planeti Zemlji koje Bog stvorio da budu srećni ako poštuju određene zakone i određena pravila. I kao što je ovde Bog, kao što je ovde Isus brinuo o ljudima, on je u stvari radio ono što je još davno zapisano na mnogim mestima. Evo, pročitat ćemo u knjizi proroka Isaije u 58. poglavlju u 7. stihu. Bog kaže: zar ne treba da podelite svoj hleb sa gladnima i da u svoju kuću uvedete nevoljnike i beskućnike? I ako vidite čoveka golog, zar ne treba da ga obučete i da se ne krijete od onih koji su vaše telo? Da pomažeš svojim bližnjima, onima koje, onima koje je Bog tebi poverio. Naravno, ne treba da idemo sad po ulici i da oblačimo beskućnike. Ali tamo gde možemo, tamo gde nam je Bog poverio, da pomognemo gde možemo da pomognemo. Da od onoga što nam je Bog dao, jedan deo odvojimo da pomognemo ljudima. Najbolji način pomaganja ljudima je ovo što Isus radio. Vi možete ljude da nahranite sa ribom, a možete da ih naučite da pecaju. Naučiti ljude da pecaju je mnogo moćni način pomaganja. Ali dobro je i kad se ljudi nahrane koji nisu u stanju da upecaju ribu. Ali stanje na planeti Zemlje takvo zbog greha, zbog odbacivanja Boga. Zato je ova duhovna poruka koju Isus govori sve vreme vrlo važna u funkciji osposobljavanja ljudi da mogu samostalno da funkcionišu, da samostalno žive, da ne budu zavisni od sistema, rimskog ili farisejskog ili nekog drugog. Ono što danas možemo da vidimo, i to je bilo kroz celu istoriju, najveći biznis na kome se zarađuje najviše novca jeste biznis proizvodnje ljudske patnje. Na ljudskoj patnji se najviše novca zarađuje. Najviše novca. Tri glavna biznisa na kojima se najviše para zarađuje. To je trgovina drogom, znači otrov kojim se ubijaju ljudi, trgovina oružjem sa kojim se takođe ubijaju ljudi i trgovina ljudima ili prostitucija. Negde se prodaju i deca. Znači, najviše para se ostvaruje na proizvodnji ljudske patnje. Vi kad pogledate svet u kome živimo, pogledajte novac gde se ulaže. Pogledajte novac koji se ulaže u obrazovanje. Da li takvo obrazovanje izaziva patnju? Da. Pogledajte kakav je medicinski zdravstveni sistem. Niko se ne bavi pitanjem higijene i prevencije. Da li to izaziva patnju? Da. Dođite u jednu prodavnicu koja prodaje hranu, prehrambenih proizvoda. Koliki procenat proizvoda koji se tu prodaju su zdravi za ljudsku upotrebu? Ogromna većina su prerađeni proizvodi u kesama, kutijama. Vi čak i semenke ćete teško naći da kupite da nisu rafinisane, da nisu usoljene, da nisu sa nekom hemijom. Jako teško ćete naći.
ono voće i povrće što se tamo prodaje u nekoj maloj polici, ono je najmanje štetno, iako je ono prskano bezbroj puta. Ali više od 90% proizvoda koji se prodaju u današnjim supermarketima su jako štetni za ljudsku upotrebu. Na tome se okreće veliki novac. Dođite na kiosk. Teško ćete tamo naći nešto zdravo da kupite. Možda kupite vodu. A od jela, ako ima možda neka bonžita ili nešto tako sa nekim semenkama, teško. Znači, na ljudskoj patnji, pogledajte u šta se ulaže novac. U stadione, u hale sportske, u gde se ljudi psuju majku jedni drugima, gde se svađaju, gde... Pogledajte. U gradove. Najveći biznis je danas zarada od ljudske patnje. I ukoliko čovek uspe da smanji malo količinu patnje na planeti Zemlji, to je velika stvar. Pomoći nekome. Pomoći nekome. Dođeš na pijacu da kupiš vune čarape, tamo neka bakica prodaje vune čarape, ima neku bednu penziju. Pošto čarape, 5 evra. Bakica ziromašna. Ako 5 evra, pa to je džabe, pa sinko, neće niko da kupi. Može, dajte jedan par. Da mi je 20 evra. Šta je? Gospodje, pa ove čarape vrede 50 evra, vi mi prodajte za 5 evra. Meni je neprijatno da ja kupim. Častiš bakicu, eto, na primjer. Ima u tvojoj familiji neka žena koja živi sama, koja je udovica, koja ima neku bednu penziju. Sad ti njoj da dođeš da kažeš, ej, mi smo rođaci, ja bih hteo da ti dam, ona neće hteti da uzme. Ali, sećam se jednog mog prijatelja, on ima jednu rođaku, i onda on ima neke jabuke, prodaje nešto. I onda on stalno kupuje od nje jabuke. One jabuke nisu neke. I onda on njoj da neku cenu, on njoj plati. Pa puno si mi dao. Ne, kako, znaš koliko koštaju jabuke su poskupile. Onda on njoj da puta 4, ne znam nešto. Jabuke 50 dinara, on njoj 200 dinara kilo. I svi oni pričaju istu priču. Kaže, kad nekome tako pomogne, kaže, kako me Bog blagosilja. Kako gura moj posao. Namešta mi nove poslove, novu zaradu i tako dalje i tako dalje. Ne treba mi sada da otvorimo humanitarnu organizaciju, ali eto tu tako neki, kad nam se ukaže prilika da možemo nekome nešto da pomognemo. Najviši vid pomoći je da ljude učimo pametnim stvarima. A to se radi u porodici. Kad ti dete malo naučiš pametnim stvarima, posao on ide ko brzi voz. To je ono što su govorili okupatori koji su radili sa decom kroz celu istoriju. Kaže, dajte nam dete do 7. godine, a posle vi s njim radite šta hoćete, kad i mi oblikujemo karakter. Ali Isus je poučavao ljude i radio je najviše na izgradnji ljudskog karaktera. To je ono što vidimo iz biblijskog teksta. Mnogi ljudi misle da imaju jako malo i ako nekome pomognu da će da osiromaše, međutim, možete da testirate Boga. Tu gde možete, malo pomognite da se smanji količina patnje, da nekome pomognete da bude pametniji. Vidjet ćete kako će vam se to vratiti. I što više ulažete, u smanjivanje količine patnje na planeti Zemlji i promovisanja Božje reči na neki pristojan način, ne sektaški, da ljude maltretirate, da im zvonite na vrata po kućama i da im vi pričate o smaku sveta. Ljudima treba praktično pomoć kao što Isus radio i kao što možemo da vidimo. Tako da mi možemo samo da dajemo ono što smo primili od Boga. Znači, mi nemamo šta svoje da damo. Sve što mi dajemo, to smo primili od Boga. I što budemo više davali, to će nam Bog više davati. Naravno, postoje prevarantske humanitarne organizacije gde vi možete da dajete ogroman novac, to se troši ko zna za šta.
Najbolje kad negde pomognete, da znate gde ste pomogli. Malo, malo, ko čitat ćemo taj izveštaj, taj tekst u Bibliji kada je došla jedna stara žena, udovica, i donela u hram dve lepte. To je kao dva petoparca. Isus je rekao, ova žena je dala najviše od svih. Jer ona je od svoje nemaštine dala to što je dala. Mnogi ljudi prave izgovore za svoju lenjost i optužuju druge ljude, druge organizacije. Oni bi trebale time da se bave, oni su krivi, oni ništa ne rade i tako dalje i tako dalje. Ne, ljudi treba da se bave sobom i da se trude da se osposobe da što više prime od Boga, što više prime od Boga, a Bog nudi obilato svima koji hoće da prime, što više ljudi prime, to će moći više da daju. I samo onaj koji daje, bit će srećan čovjek. Mnogi ljudi smatraju da nemaju velike resurse, međutim, ako krenu da rade pametan projekat, sa resursima koje imaju, sa znanjem, sa opremom i tako da, sa tim što imaju, samo da krenu sa verom i da suzdaju Boga, vidjet će kako će vrlo brzo, ako budu bili vredni, to da se jako umnoži. Tako da, ova priča je jako bitna da se iznese ta poruka i u Evanđelju po Luki u 6. poglavlju u 38. stihu Isus kaže: dajte i daće vam se. Na drugom mestu kaže: podašna ruka biva podašnija. Ona ruka koja više daje, ta ruka postaje još bogatija i još više može da daje. Nakon ovog događaja koji smo pročitali, ljudi su bili fascinirani i slušajte šta se desilo. Evanđelje po Jovanu 6. poglavlje 14. stih. Kad su ljudi videli čuda koje je učinio, govorili su: ovo je zaista prorok koji treba da dođe na svet. Ovo je prorok koji treba da dođe na svet. I sad pazite, kako su oni protumačili ova čuda koje Isus učinio i ovo umnožavanje hleba i ribe. Isus je samo ponovio ono što je već uradio u pustinji pre 1,5 godina pre ovog događaja, kada je u pustinju vreme Mojsija ih nahranio sa neba i prepelicama i sa manom i tako dalje. I vodom iz one stene. I sad pazite kako ljudi reaguju, koliko oni imaju poremećeno razumevanje proroka koji će da dođe. I šta oni očekuju od proroka koji će dođe, od tog pomazanika, Mesije. 15. stih, 6. poglavlje Evanđelje po Jovanu. A Isus je znao da žele da dođu i da ga uhvate i postave za cara. Pa se ponovo povukao u goru sasvim sam. Znači, narod je hteo Isusa da postavi za cara. Viš ti kakva ti čuda činiš, Isuse, da mi tebe postavimo za cara, da se ti obračunaš sa Rimljanima, da se ti obračunaš s ovim sebičnim i bezobraznim farisejima, da dođe pravda na zemlju. Narod je video da Isus se ne nameće. Znači, Isus se ne nameće, no on nema nikakve političke aspiracije, njega ne interesuje da on bude vladar na zemlji, sad ćemo mi njega malo da ga poguramo, da on postane vladar na zemlji. I kada on postane vladar na zemlji, mi ćemo da rešimo sve svoje probleme. Mora vlast da se promeni. To je ista filozofija kao danas, kao kroz celu istoriju. Da promenimo vlast. Kad se vlast promeni, mi naravno ne treba ništa se menjamo. Mi smo dobri,
Sisteme da se menjamo. Vlast da se promeni. Kad Isusa postavimo da bude car u Izraelu, nama će da svane. Isus je znao da ga fariseji ne vole, da prave planove da ga ubiju. Isus je znao da mora da reaguje, da se skloni od naroda, jer njegova misija je bila da ljude poziva da se pokaju, da se pripremaju za nebesko carstvo koje treba da usledi, da se pripreme za strašne događaje koji će se dese ako se ne budu prizvali pameti. On je video da će strašne stvari da se desi. I on je pozivao ljude koji su hteli da slušaju, koji su bili ozbiljni, da se opamete, da se pokaju, da ne rade ružne stvari, da se sklone od tajfuna i tsunamija koji dolazi. I da se Isus nije povukao, on bi ugrozio svoju misiju na zemlji. I slušajte šta Isus kaže. Isus izdaje zapovest svojim učenicima, koja im se uopšte nije svidala. Jer učenici su isto hteli da Isus obnovi, da Isus napravi carstvo na zemlji. U Evanđelju po Mateju u 14. poglavlju u 22. stihu čitamo: nakon ovoga, kad je video doći da ga postave za cara, nakon ovoga naredio je svojim učenicima da uđu u čamac i da odu pre njega u grad dok se narod ne raziđe. Znači, raspustite narod, sedite u čamac, idite preko reke, preko jezera, preko Galilejskog jezera u koje se uliva sa severa reka Jordan, i dalje reka Jordan ide na jug u Mrtvo more. Znači, uđite u čamac, pređite preko jezera i tamo idite u ovaj drugi grad, a ovaj narod raspustite. Narod je bio razočaran, učenici su bili razočarani. Taman da ga postavimo za cara, on nas raspušta. I možemo da zamislimo šta su ti ljudi mislili, i učenici, i narod. Sotona im je verovatno ubacio u glavu. Da li on pravi prorok? Da on nije varalica ko što tvrde fariseji? Pa što nije spasio Jovana Krstitelja iz zatvora? Nego je dopustio da Jovan Krstitelj tako završi da mu odseku glavu. Ima takve moći. Još šta može da uradi? On neće da preuzme vlast. Dopušta da se mi ovde patimo. Isus je sve to video. I šta Isus radi? 23. stih 14. poglavlja Evanđelja po Mateju. I kada je napustio narod, Isus, popeo se na planinu da se moli sam. Palo je i veče, a on je i dalje bio tamo sam. Isus je otišao da se moli. Otišao je da se moli za taj narod. Da se moli za svoje učenike. Oni su hteli da ga krunišu za cara. A Isus njima treba da objasni bolnu činjenicu, da će on uskoro biti krunisan. Ali krunom od trnovog venca. I da će njegovo krunisanje biti na krstu Golgote. Jedno posebno krunisanje. Oni hoće da naprave ovo zemaljsko carstvo. I da ga krunišu. Vidjet ćemo kad Isus njima bude govorio o svom krunisanju na krstu. Kako će oni da reaguju? Oni će se sablazne, da se šokiraju. Oni žive, Isus njima priča o duhovnim stvarima, a oni se bave materijalnim. Oni se bave materijalnim stvarima. I oni sad u čamcu, učenici, prelaze jezero, nezadovoljni, ljuti na Isusa, razočarani, neće da se postavi za cara. Kakve ima mogućnosti i potencijale. Oni znaju bolje od Isusa šta je dobro za Isusa. I šta je Isus rekao? S kim ja imam posla? Je li to rekao? Isus radi polako. Isus ljude prihvata tak kak jesu. I polako.
kao što onaj cvećar neguje cvet. Pa list koji se osuši, on ga otkine, pa nađubri, pa navo. Tako Isus polako s ljudima radi. Ima strpljenja. Isus je vidio njihovo razočarenje. I šta Isus radi? Čitamo 24. stih Evanđelja po Mateju, 14. poglavlje. A čamac je već bio nasred mora. Oni su bili nasred Galilejskog jezera. Oni zovu Galilejsko jezero, Galilejsko more. Znači, to je jezero malo veće od Ohridskog jezera. Oni to zovu more. Kako more, kad se vidi s druge strane, vidi se obala s druge strane. To, u Izraelu nema vode. To je za njih more, Galilejsko jezero, to je za njih more. A čamac je već bio nasred mora u nevolji zbog talasa, jer je vetar bio nepovoljan. Isus im pusti malo vetar, da se ljulja čamac. Tako ih Isus postakao da prestanu da razmišljaju o svom nezadovoljstvu, što Isus neće da se zacari. Oni su vjerojatno razmišljali, on kad bi bio car, ja bi mogao da bude ministar za ovo, ovaj bi mogao da bude ministar. Oni su već podelili ministarske fotelje. I onda im Bog pošalje nevolju. Isus im pošalje nevolju da se uozbilje. Kad dođe nevolja, više ne razmišljaju o ministarskim foteljama, nego kako da se izbave. A pošto ne mogu da se izbave, onda moraju da traže pomoć. 25. stih. A u vreme četvrte noćne straže, znači celu noć su se borili sa talasima, a stručnjaci, oni su stručnjaci za plovidbu po jezeru, pošto su većina njih ribari. A u vreme četvrte noćne straže, tokom noći, došao je Isus kod njih hodajući po moru. Isus hoda po vodi. A on ju ne volji, gotovo, oni se mole, pomozi Bože. Isus dolazi, hoda po vodi. Kako može Isus da hoda po vodi? Kako može? To je kršenje zakona fizike. Ne, to nije kršenje zakona fizike. Znači, postoji gravitaciona sila koja nas povlači na dole. I postoji Božja sila koja te gura na gore. U fizici postoji zakon o paralelogramu sila, koji kaže da se slabije sile pokoravaju jačoj sili. Znači imate silu gravitacije, imate Arhimedovu silu, takozvanu silu potiska, imate Božju silu. Znači, jača je sila Božja od gravitacione sile i Arhimedove sile. Šta je problem da Isus hoda po vodi? Pa Isus je stvorio tu vodu. Isus je stvorio silu gravitacije. Kako može da hoda po vodi? Pa može da hoda. Šta je problem? Ne možeš ti da hodaš, zato što si maloveran. I neozbiljan. On može da hoda. On se poveže sa silom koja je jača od gravitacijone sile i on hoda po vodi. A ne hoda ono po vodi da ljude fascinira kako on ima neke moći. Da ljudima skrene pažnju na duhovne stvari. Da ljudima skrene pažnju na koga oni treba da se ugledaju, šta treba da prate, u koga da gledaju. Da ne gledaju u ministarske fotelje. Znači, učenici su mislili da su gotovi, da će da izginu. Međutim, pojavljao se tračak nade. Viđaju nekoga na moru. Ali oni ga nisu odmah prepoznali. Pazite sad ovo, 26. stih. Videvši ga učenici, kako ide po moru, uplašiše se, misleći da je to utvara. Neki duh nešto, oni se isprepadali. I od straha su počeli da viču, počeli da urlaju, da se deru tamo na sred jezera. Isprepadali se, nisu ga prepoznali. Slepci. Razmišljaju o foteljama. Tad nisu bili službeni automobili. Inače bi o tome, ali razmišljaju su imali oni ministar, ima nekog konja, neko.
Skupaca do konja. A Isus im kaže, verujte da sam to ja, ne strahujte. Isus im se predstavlja, pošto oni ne vide. Slepi kod očiju. Kad su to videli, oduševili su se. A tu je bio Petar. On je poseban slučaj. On se oduševio. Slušajte šta kaže Petar. 28. stih. A Petar mu odgovori ovako. Gospode, ako si ti, zapovedi da dođem k tebi po vodi. Da je, hoću ja da hodam po vodi. Isuse, jel može? A Isus mu reče, dođi. Hajde, dođi da hodaš po vodi. I izašavši iz barke, Petar pođe po moru i dođe ka Isusu. Aha. Šta se dešava? Hodam po vodi. A, jeste videli kako hodam po vodi? Verovatno se okrenuo ka svojim prijateljima, ovim i svojim drugim učenicima. A, šta kažete, hodam po vodi, a? Hodaš po vodi. Sto gleda u Isusa. On mu je dao mogućnost da može da hoda po vodi. A on se hvali svojim prijateljima kako on hoda po vodi. Sto gleda u Isusa, on gleda na drugu stranu. Pazite dalje, 30. stih. Ali gledajući jaki vetar, uplašio se, počeo da se davi i povikao, Gospode, spasi me. A, znači kad skreneš pogled sa Isusa, on ti da da hodaš po vodi, a ti se praviš pametan kako si ti moćan hodaš po vodi, je li tako? Se vidi šta ja mogu, da hodam po vodi, a? Šta se dešava? Upadne u vodu. I onda viče za pomaže, pomozi Isuse, pomozi. Odmah je Isus pružio svoju ruku, uhvatio ga i rekao mu, maloverni čoveče, zašto si posumnjao? Isus je mogu da ne pruži ruku. Što se ponašaš razbojnički? Sam te pozvao da hodaš po vodi, ti se glupiraš tamo, okrićeš se prema ovima pozadi. Što ne gledaš u mene? Pa kako Isus nežan sa neozbiljnim ljudima? Koliko je on strpljiv? A đavo kaže, ma to ti on nikad neće oprostiti. Ja, sad si ujao za srce Boga. Ja, on ti to nikad neće oprostiti. Pogledajte kako je Bog strpljiv. Ovi samo prave incidente, samo prave probleme. Isus njima strpljiv, polako, polako, polako. I kada su ušli u čamac, prestao je vetar. Ušli u čamac Isus i Petar. Možemo zamislimo Petra, on je čutao, nije smio da pisne. Čuta. Naučio lekciju. Nije skroz naučio, ali u dobroj meri naučio. Više se nije hvalio kad je ušao u čamac. Ste videli kako hodam po vodi? Čutao je. Svi ljudi koji za uspeh u životu Svi koji uspeh u životu pripisuju sebi. To sam ja uradio. Jeste vidjeli šta sam ja uradio? A ne pripisuju Bogu uspeh. Svaki uspeh u životu je Božje delo. Pravi uspeh postoje. Uspesi, mislim, ovozemaljski, to se ne računa. Pred Bogom se to ne računa. Znači, svaki uspeh je Božje delo. I uspeh može se ostvari samo ako čovek se uzda u Boga. Sjetite se ovih fanatičnih Jevreja koji za sve blagoslov. Baruha Tadonai Elohenu Melech Olam. Hvala ti Bože na ovo. Hvala ti Bože na ovo. Hvala ti Bože na ovo. Imate čitavu lepezu rituala. Kad ustaneš ujutro i kad otvoriš oči, kažeš blagoslov. Pa onda sedneš na krevet, usto si, seo si na krevet, onda opet kažeš drugi blagoslov. Imate rituale koje su... Za sve, samo Boga blagosiljuju. Sad će neko reći, to je fanatizam. Ali setite se tih fanatika
I da vam bude na umu koliko je važno držati se Boga. Čim se čovjek na sebe osloni, ima da upadne u vodu ko Petar. Slušajte šta kaže Bog. Knjiga proroka Isaije, 43. poglavlje, prvog do trećeg stiha. Sada ovako kaže Gospod, tvoj stvoritelj, ne boj se, jer sam te ja otkupio. Pozvao sam te po imenu, ti si moj. Ako pođeš preko vode, ja ću biti s tobom. Ako pođeš preko reka, one te neće potopiti. Ako pođeš kroz vatru, nećeš izgoreti, niti će te plamen uhvatiti. Jer sam ja, Gospod Bog tvoj, sveti Bog Izraelova, spasitelj tvoj. Nemo se bojiš. Samo gledaj u mene. Živi po mojim zapovestima. Pamet u glavu. I nema šta da se bojiš. Znači, Isus je znao slabosti učenika, kao što zna slabosti svakog od nas i radi na način da od nas napravi bolje ljude. To je njemu najvažnije, da ulaže u naš karakter. Lako je njemu da napravi edenski vrt i raj na zemlji, ako ima za koga. U raju mogu da žive, u edenskom vrtu mogu da žive karakterni ljudi. I zato Bog želi da učini da mi budemo dostojni stanovnici obnovljene zemlje. Dakle, ko ne razume svoju stalnu zavisnost od Boga, stalnu zavisnost, taj će pasti, taj će lupiti glavom o zid. Da nauči lekciju. To je jako bitno da se razume. Cilj Sotone je da nas zaslepi, da mi ne vidimo svoje nedostatke i mane. I kad ne vidimo svoje nedostatke i mane, mi se uzdamo u sebe. To ću ja da završim. Ja sam moćan, ja mogu ovo, ja mogu ono. I mi se onda uzdamo u sebe, a ne uzdamo se u Boga. Kada mi sebe gledamo u ogledalu Isusa Hrista, u ogledalu Biblije, mi vidimo koliko smo slabi. I kad znamo koliko smo slabi, onda se uzdamo u Boga. To je ekstremno važno da razumemo. I to je ono što Isus priča. Pogledajte u mene i spašćete se svi krajevi zemaljski, kaže Bog u Bibliji. Jedini način da čovek bude na sigurnom jeste da bude svestan svoje slabosti. Mi smo jako slabi. Mi smo jako krhki. Za čas planemo, za čas se iznerviramo, za čas nas đavo izbaci iz koloseka. Za čas se povredimo. Za čas se samo povredimo, sami sebe povređujemo. Znači, kada smo svesni koliko smo slabi, onda smo na sigurnom. Jer ćemo da se uzdamo u Boga. Dok mislimo da smo moćni i jaki. To je siguran put za poraz. I na kraju svega ovoga što se desilo, šta su rekli učenici, Evanđelje po Matiju, 14. poglavlje, 33. stih. A svi koji su bili u čamcu, padoše pred njega govoreći, zaista si Boži sin. Zaista si Boži sin. Nije ih on prisilio da oni to kažu. On ih je izbavljao. On ih uči. On ih trpi. On ih toleriše. I on ih svojom ljubavlju pridobija za sebe. On ih ne pridobije za sebe nasiljem, rigoroznim zakonima. U ljubavlju. Ako hoćete, ako nećete. Ako hoćete, dobra zemaljska ne ješćete. Ako li nećete, mač će vas pojesti. Jer usta Gospodnja rekoše. On vas poziva, Bog poziva ljude da ih mač ne pojede. Nemoj da trčite u smrt, ljudi. Nemojte da ginete. Ko stoka koji ide na klanje.
Pokajte se. Budite ljudi, budite carski sinovi, carske kćeri. Dovodite se u red. Pokajte se. Se približava nebesko carstvo. I to je poruka koju Isus daje svojim učenicima i svim onima koji čitaju ove istorijske izveštaje, koji su izuzetno aktuelni i važe isto i za danas kao i pre 2000 godina. I zato trebamo da čitamo, da razumemo i da primenjujemo u svom životu da bi nam bilo bolje. I da bismo se osposobljavali da budemo carski sinovi i da bismo se osposobljavali da jednog dana možemo da živimo na obnovljenoj zemlji. To je bilo sve, dragi prijatelji, za ovaj put. Hvala vam na pažnji. I ako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.